U Beogradu je u 80. godini preminuo Milutin Mrkonjić, nekadašnji ministar za infrastrukturu i saobraćaj, počasni predsednik SPS-a i poslanik te stranke u Skupštini Srbije. Po čemu će ga pamtiti građani, a po čemu partijski saborci, to pitamo Slavicu Đukić-Dejanović, potpredsednicu glavnog odbora SPS-a i njegovu blisku prijateljicu. Hvala vam što ste pristali da govorite za Uranak. Verujem da je ovo težak moment i za vas lično i za SPS. Hvala vama što posvećujete pažnju legendi Srbije, mom velikom prijatelju, počasnom predsedniku Socijalističke partije Srbije, poslaniku, čoveku najveće duše i najdublje duše od svih ljudi koje ja znam, čoveku koji se mnogo borio za istinu, za profesionalnost, za sistem vrednosti u kome prolaznost nema baš mnogo mesta, a večnost je nešto što ga je inspirisalo. I tada kada je otišao u večnost sa velikim bolom i ponosom, imam mogućnost da mu kažem da tamo među zvezdama nikada neće izaći iz naših srca. Ko je bio Milutin Mrkonjić? Je li on bio političar, inženjer ili je bio drug? Mrkonjić je bio pre svega veliki čovek, dobar čovek, izvanredan stručnjak. Njegova pripadnost ideji mu nije smetala da pravi mostove sa onima koji imaju potpuno drugačije ideje i ideale. On je sa istom ljubavlju i istim poštovanjem uvek umeo da priđe ljudima najrazličitijeg stepena obrazovanja, socijalnog statusa. On je imao poseban šarm i prostor u kome bi se Mrkonjić našao uvek bi zabeležio taj jasan njegov zvuk glasa, ali i poruke. Njega su ljudi beskrajno voleli upravo zato što je bio i drug, i inženjer, i neko ko je bio uz zemlju i uz prijatelje onda kad im je bilo najteže, i to iskreno, nikada žrtvujući sebe, odnosno uvek žrtvujući sebe, a na kraju i u svojim ličnim izborima imao je sistem vrednosti za sebe. Za njega kome možemo samo da se divimo. Da, za njega će reći da je predvodio tu staru struju nekadašnjeg SPS-a. I kako biste vi ocenili, kako je on uspevao da zadrži taj svoj integritet, da ima pravo na stav koji se neretko nije, koji se neretko zapravo razlikovao od stava stranke, vladajuće koalicije? Da, znate, Mrkonjić je uvek imao svoj stav. I on je bio čovek koji nije mogao prihvatati konvekcijska standardna mišljenja. On je prosto kao ličnost bio vrlo autentičan. Dakle, njegov lični i profesionalni život je bio, moramo ostvariti cilj, i to pre roka. I mislim da ta neka rečenica pre roka ostaće uvek vezana zapravo za njega, kao kreatora dela, ne samo verbalizacije. Dakle, on je uspevao, bez obzira što je imao svoj stav i što na njega niste mogli uticati, da takav kakav je, da najviše i partiji i struci i Ani koju je beskrajno voleo i nama prijateljima. Ja znam kad pozove, on kaže: Slavče, jel nešto treba? Jel treba da pomogne u smislu nekoj aktivnosti u kojoj se ja nalazim? A mislim da je prilika da sada zahvalimo timu lekara koji su i stručnjaka koji su zaista sve učinili da bi njegov život bio duži, jer koliko god je trajao, bio je koristan
za sve nas, pre svega za sve nas oko njega. Slažem se da treba to da učinite. On je bio član Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije. Počasni je predsednik SPS-a, bio je jedan od osnivača te stranke, potpredsednik i član predsedništva. Koliko je u SPS-u ostalo još političara takvog kova kakav je bio Mrkonjić, tog starog kova, ako mogu tako da kažem? Da, Mrkonjić je simbol tradicionalne SPS struje. Međutim, njegov moderni duh i taj njegov stil posvećenosti tradicionalnim vrednostima, pre svega znamo svi kakav je bio prijatelj i uvažavalac Slobodana Miloševića, ali mu nije smetalo da ima izvanrednu komunikaciju sa premijerom Đinđićem i da ode da mu čestita sa flašom viskija. Kada je naravno kada je SPS izgubio izbore. Dakle, hoću da kažem, taj stari kov, ljudi kao što je bio Mrka, kojih nažalost nema više mnogo ili ih možda čak uopšte nema, je razumeo demokratiju i potrebu za različitošću na jedan način koji je kod Mrkonjića bio ispunjen političkim šarmom. Dakle, ja jesam tvrd u svojim stavovima, ali vrlo uvažavam čoveka na drugoj strani koji ne mora ni misliti kao ja, ni biti blizak meni po zaključivanju. Ja ga prosto uvažavam zato što je čovek. I to je njegova najveća karakteristika i to mu je davalo moć da koristi u politici ono najjače sredstvo, da pridobije ljude. Mrku su ljudi jako voleli. Mrku su obični ljudi, nezavisno od političkih pripadnosti ili nekih sličnih orijentacija, prosto doživljavali kao svog. Jer je on je nekako umeo da uđe u problem njihovog porodičnog problema, njihove tuge, njihove radosti, da sa njima podeli sve, iako je na drugoj strani bio besprekorno profesionalan, lojalan idealima, svojim tim idealima o kojima ste malo pre rekli, i zbog toga mislim da to je prosto jedan tip ljudi kojih prosto nema mnogo. I gde god da su, oni su dragocenosti, oni odlaze u večnost. A kako je uspevao da zadrži taj autoritet, integritet, a opet sa druge strane da bude tako pristupačan i svojtljiv? To nije lako uspeti u tome. Da, to nije lako uspeti, ali njemu je to lako polazilo za rukom, zato što je svaki zadatak koji bi dobio ili koji bi sam sebi dao, do perfekcije uradio. Ali on je to tako radio da bez obzira što je ulagao veliki napor, delovalo je kao da sa lakoćom radi i prosto nije bio čovek koji kuka. On je naučio na taj sportski duh koji je još u mladosti u studentskim danima vrlo negovao, na jedno kolektivno biće kome on mora da da najviše što može i da onda zajednički se deli uspeh ako se ostvari, a da se sa dostojanstvom ponese poraz ako ga ima i da poraz bude šansa za neki budući još veći uspeh. On je prosto tako funkcionisao i u privatnom životu. Pre vas bio nam je gost i novinar Aleksandar Apostolovski i sa njim smo razgovarali o Milutinu i on kaže da se s njim lako moglo posvađati, ali i još lakše i pomiriti. I verujem da ćete ga pamtiti po mnogo čemu jer ste bili bliski, ali šira javnost ga pamti po izgradnji i obnovi zemlje posle bombardovanja 1999. godine. Milutin Mrkonjić je bio nedavno i gost naše emisije 24. marta, ako se ne varam, i predlažem da čujemo šta je tada rekao, pa ćemo nastaviti razgovor. I ta obnova zemlje je bila fascinantna. Ja se slažem sa vašim prethodnim sagovornicima, oni su se složili da je odbrana zemlje bila ono što je trebalo, naravno, morate braniti svoju zemlju i ocenjivati kao pozitivno, ali obnova je bila isto tako fascinantna i civilizacijski odgovor zapadu naših građana. Tad se radilo bez i malo stranih sredstava. Cena tih objekata je
130 milijardi. To smo radili sa sopstvenim snagama uz minimalnu, odnosno uz pomoć maksimalnu dijaspore naše. Ja to uvek ističem. Opet nije bitno ko je dao koliko para. Oni su nam pomogli u tim teškim trenucima. I ovom mladom ministru savjetujem, uzmite te ljude ponovo. Oni su spremni da pomognu u svakom momentu svoje zemlje. Uvijek su i pomagali. Minimalno. I to nisu smeli. Još jedna stvar. S sopstvenim snagama smo uz veliku podršku, znači, naše dijaspore završili to sve za godinu i po dana. I obnovili mostove, obnovili stanove, obnovili fabrike, obnovili industriju. Nismo ništa prodali i preživeli. Čini se nekako da je tadašnja javnost Milutinu Mrkonjiću skinula kapu i nekako je on postao taj koji je zaslužan za tu brzu obnovu zemlje. Da li se sećate se sigurno tog perioda? Kako je Mrkonjić u tome uspeo? Kako da se ne sećam? Pa znate, Mrkonjić nije imao dom ve vreme obnove. On je spavao u automobilima, spavao je sa radnicima. On je čovjek koji je sa takvim entuzijazmom vodio sve te timove koji su radili na obnovi i živeo je za to da se završi most, naravno pre roka, živeo je za to da na najdostojanstveniji način prkosimo onima koji su naše najveće vrednosti uništavali tokom bombardovanja, mislim i na ljudske živote i na građevinske vrednosti. I smatrao je da je dug svakog čoveka da učestvuje u obnovi koliko može, a niko nije mogao kao on. Znate, on je taj spoj svoje stručnosti, izuzetne energičnosti, smisla za humor i u najtežim trenucima, duboke empatije za one koje boli duša, spaja u tom periodu. I onda kada su svi umorni, Mrkonjić je rekao, znate, mi moramo još izdržati, ovo mora biti gotovo i na najbolji način urađeno. Ljudi ga pamte zato što su ga viđali na gradilištima, što su ga viđali među radnicima, što je sa njima doručkovao burek i što je umeo uveče da zapeva. On je čovek bole i ponosa. Kako ćete ga, evo za kraj, kako ćete ga vi lično pamtiti kao prijateljica, kao neko koga je poznavao privatno, naravno ukoliko možete i nešto što pamtite da podelite sa nama bez obzira što je to vaša privatna stvar, ali ukoliko nešto želite, volili bismo da vas čujemo. Ja sam znala i Mrkonjićevu dušu i onu stranu njegovog života koju je mali broj ljudi video. Znala sam prosto da se radi o čoveku koji je imao uvek fasadu koja je optimistička, a koji je umeo duboko da pati, ali još intenzivnije da se raduje, i čoveka koji je svoju ličnost uvek umeo da podredi svakom čoveku, a posebno onima koje voli. I spokoj koji je našao u partnerstvu sa Anom Bekutom, uz maksimalne emocije koje su imali jedno za drugo, je parametar da Mrka nije imao godine, jer to mu se dogodilo ne kao mladom, već kao vremešnom gospodinu, čoveku koga je beogradska kadrma učila čarima Beograda, ali jednom stilu za koga umeju da kažu Mrka je dasa. Dakle, on je spoj prosto ponekada na izgled nespojivog, zbog toga što je bio izuzetno inteligentan, što je izuzetno brzo mislio, brzo donosio odluke, brzo praštao, a uvek voleo. To je bio Mrkonjić. I iskren u svemu što je radio i privatno i poslovno. Mnogo vam hvala, gospođo Đukić Dejanović, što ste u ovom trenutku odvojili vreme za naš program i podelili vaša razmišljanja, emocije i sećanje na Milutina Mrkonjića sa nama i našim gledaocima. Hvala i vama.